To je ona Belim gradom, samo tebe tražim. Od... Belim grad, moja neka prašnica! Ne mogu se vrati! Neću ja da igram! Ja neću ovako da igram! Ne možeš ti da pogađaš pjesmu kad sam ja rekla tekst! Ja neću da igram! No, ja dobijam! No, no, neću, ja neću da igram! Neću da igram! Ja neću da igram! A šta je rekla? Ne, ja sam rekla Belim grad, sam tebe tražim. Ti ne možeš ti kad ja kažem refren pjesme. Šta bre? Neću, ne mogu ja da kažem refren pjesme i da ti govoriš onda naziv. Ja da kažem. Ne može. Da nisi otpjevala možda. Neću, neću. Neću. 0-0. Neću. 0-0. Neću ja da igram. Nije fair! Pravila igre nalažu da se kaže ime, odnosno pun ime pesme. Dobro. Vi ste na glas rekli tekst što je dozvoljeno, ali je on upao što je takođe dozvoljeno i rekao rešenje. Znači, ako već ne znaš pravo ime... A moraš i izvođača i ime pesme. Ali nije teško, pošto samo iste vođače. Kako sam te usrao, a?